Izvolite samo, izvolite. Hvala. A ne kapiram šta vi ne razumete. To što sam ja Arsin tata. Pa da, kako to da ste odjednom vi njegov tata? Pa gospođo, hoćete da vam nacrtam kako se postaje tata? Htela sam da umrem od mene. Ne, stvarno izvinite što vam nisam javio da je ovde. Sofija, molim te, spremi stvari, idemo kući. Ja ne idem kući. Sofija, molim te da ostavimo taj razgovor kad budemo same, nas dve. Nemoj da se brukamo sad pred ljudima. Ja se ne stivim svojih osjećanja jer sam iskrena. Za razliku od tebe. Sofija, nepristojno je da... Nisam ja nepristojna, nego si ti sebična. Neću više da budem tvoja igračka. Dobro, polako, gospođo. Malo strpljenja, ipak su to deca. Strpljenja, jel? Treba strpljivo da gledam kako uništava sebi život. Kako beži iz škole, beži od kuće, smuca se unaokolo. Ma, bežim od tebe, ti mi uništava život. Dobro, polako. Polako, znate šta? Hajde da sednemo. Hajde da sednemo, da malo porazgovaramo, da se smirimo. Mislim da je to pametno. Ne, znate šta, u stvari? Ja ću da dovedem moju suprugu, pa onda vas dve možete popričati kao mama s mamom. Izvolite samo. Čekaj, ti si pevala pred nepoznatim ljudima. Je li bilo preživelih? Ne, ja sam preživala. Vanja, bilo je super. Osjećala sam se mladom. Bilo je lekovito. Da. Čuveni eliksir doktora Isidorovića. A šta ćemo s doktorkom Tatjanom i tvojim ocem? Je li ona ima pravo na taj eliksir? Opet Tatjana. Marina, molim te odmah siđi dole. Došla je Sofijina mama, ima neki problem sa malom. Ne, ti si moj problem. I ovog puta ću to da rešim. Fajt između majke i ćerke. To će biti zanimljivo. Vidim da si se raskomotio. Pa da, nisam stigao da se obučem. Ali zato ti niko nije ravan u skidanju gaća. Molim te, pokupi svoje stvari i idi. Konačno. Promenila si moj život, draga moja. Ponovo sam mlad i pun života. Ljubavi! Marina, mnogo vam hvala što ste rekli Sofiji da me zove. Ja sam prosto poludela od brige. Sad si se setila. Sofija, dušo, spremi se da idemo kući. Ne idem ja nigde. Duša, nemoj da pravimo scenu ljudima ovde. Scena? To tebe muči. A kako se ja osjećam, to ništa. Ma, nemoj da dođem ja po tebe tamo, znaš? Krećemo za 5 minuta. Ne, najbolje je da crknem, neka puknem. Joj, posle svega. Nezahvalica, jedna nezahvalna. Ajde polako, smirite se. Ajde po vodu. Dođite, sedite ovde. Ajde polako, smirite se, biće sve u redu. Samo polako. Biće sve okej. Tanja? Jel si dobro? Da zovem doktora? Ne, malo me samo boli glava. Rade me zaprosio. Ekstra! Pa trebalo bi da skačeš od sreće, čoveče, kao na filmu. Ne mogu da se smirim, uopšte ne mogu da se smirim. Toliko se osjećam... Tara, izađi napolje, molim te. Pa šta je bilo, dušo? Pa ti se ne dopada prsten? Mislim, mogu da ga zamenim. To je najlepši prsten koji sam u životu videla. Pa ti se onda ne dopada način na koji sam te zaprosio? Ne, sve je bilo kao u snu. To znači da pristaješ? Ne mogu. Ne mogu zbog Marine. Kakve veze sad ona ima? Vidi, ja ne želim da unosim nikakvo seme razdora između vas. Znam da ti je ona najvažnija. Ma, zavoleće te kad te upozna. Neće. Razumeće da si mi važna. Neće. Ona misli da se ja pretvaram. Ma, daj, dušo. Ne mogu da prihvatim tvoju ponudu. Jednostavno ne mogu. Dok god je ona protiv mene, nikada nećemo biti srećni. Izvini, molim.
polako, razumem ja vas, ali obi ste pod tenzijom. Sofija je ovde dobro, ništa joj ne fali. Evo, izvoli. Hvala. Hej, nek prespava ovde još jedno veče. Da ohladi glavu, a i prije će Arsino društvo. Da, da, da. Sad je najbolje da se ceo svet bavi njenim bezobrazlucima i hirovima. Ma nisu to hirovi, to je njena potraga. Za ravnotežom, za slobodom. A ja? Gde je moja sloboda? Gde sam ja u cijeloj priči? Ona ništa ne razume, ona krivi mene za sve. Ali ovo je tipično, pubertet. Vaše dete je divno dete, ona nama ništa ne smeta. I nek ostane ovdje još večeras i evo, sutra ih šaljem zajedno u školu. E, to je odlična ideja. Ja ne znam što da kažem, Marina. Vi ste divni. Hvala vam. Nisam sigurna da će tako lako da se završi sve ovo. Ima tu neki ozbiljniji problem. Misliš? Vanja, šta ja da radim sa tim što ne mogu ovog da izbacim iz kuće? Za to ti treba policija, ne psihijatar. Moram i ja da idem. Čujemo se posle. Atori, je li moguće da nas Javor iz Ivanjice razbija 2-0, a mi imamo Real Madrid? Ajde malo se koncentriši, molim. Slovo, nemoj smaraš. Ja vidim da si odsutan, stvarno. Ne znam dokle će više onaj kreten da bude u onoj kući. Možda budeš malo precizniji, ja znam bar jedan da deseta kretena. On misli na Pavla, ti si ne računaš. Dobro, šta radiš ti ovde? Zar ne treba danas da ideš da skupljaš pare od renti? Ajde bre, Danilo, mora do nečega da se živi. Pravim spisak za radnju one koji sam te molio da ti napraviš. Ja sam napravio spisak. Napisao sam pivo, viski, rizla. Pivo, doručak, viski, ručak, a rizla za večeru, je li to? Ne, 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 rizla je za užinu, a večeru sam izbacio, neću da se gojim. E, a znaš šta mi je Ljakse rekao? Da ulazim kroz dvorište kao ulaz za poslugu. To je napuderisani picopevac, jer maj... E, znaš koga sam vidio danas, a? Gogu Maltezer. Goga je pas. Ma ne, bre, sećaš se Gogi što smo bili zajedno. A imala je psa Maltezera. A, onaj što vas je gledao tokom seksa, a? Da. Tako je. Mi smo se videli 100 godina. I? Je li dalje luda ko struja? Pa ne znam dalje je luda, ali mogu ti reći da se dobro drži. Opa, stvarno? Čekirao si, a? A jako. Ja. A nije bilo ništa zla. Ajde, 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 ajde! To prave što! Santiago Bernabeu, Cristiano Ronaldo smanjuje na 2-1 protiv Javora iz Ivanjice. Slobo, igre, ajde. Ne mogu da verujem. Ladno je zaprosio. Delova mi je kao baš ozbiljan čovek. A ona mama, šokirala se, žena nije mogla da veruje i još mu nije odgovorila. O, sije mi ga Đura, tvrdi pazar kad ti kaže, da, da. Bila je bleda kao kreč. Ne mogu da razumem, zašto ti muškarci jure tako klinke? Šta hoće, hoće da se podmlade, da? Znaš kad će da se podmlade? Malo sutra. Da, da, matur, jarci, ajde. Dobro, šta pričaš sa ti? Pa kako šta pričamo o položaju žena kad napune 40 godina? Šta? Pa zamisli da ja počnem sada jurim tamo neke klince. Na šta bi to ličilo? Ajde, molim. Meni samo nije jasno kakve ti veze imaš sa ženama u 40-im godinama. Znaš kad te sad kucnemi? Ajde, ispaskaj mi sad pomalo novo. Šta se dešava? Rade zaprosio našu finansijsku direktorku. Čekaj. Znači, pobegu ti mladoženja, a? E, stvarno, kako te nije sramota tako rođenoj ženi? Sram te bilo, stvarno. A sad si se setila da si mi žena, a? Jeli, a gde ti ona kapa? Tamo, u sobi. Ja? Aha. Mešaj ovo, dušo moja, idem da je donesem. Sam ti rekla. Sviđa joj se, nego se samo folira. Kidamo? Ja ti svaka 2 dana pravim haos od života. Važi, i ja sam onda kao u raju.
si... Ti si mnogo dobar. Ja ovo ne radim zbog dobrote. Nego? Jesam vas prekinula u nečemu? Ne, samo smo tebe čekali. Htela sam samo da vidim kako ste. Super. I da mi obećate da ćete sutra zajedno u školu. Ne brinite, idem sutra u školu. Dobro. I kad se vratiš da se javiš mami. Brine žena. Dobro. Izvinite, traži vas otac. Jo, šta hoće sad? Jo, dobro, nije pobego kad te video. A pa neće mu tako. Ume i ceca da misli na sebe. Sad okreće novi list. Kaži. Ja sam. Moramo da pričamo. Nemam mi o čemu da pričam. Molim te, Tatjana. Ćao, Šico. Što hoćeš? A? Ne mogu da te zamislim u zagrljaju onog čiče. On je gospodin, nije me ni dotakao. Pa oni ne može da te takne. Nema čime. E, ne kapiram šta ti radiš sa njim posle onoga što si doživjela sa mnom. Pa nisam ja ništa doživjela sa tobom. A nisi, ja? Ne. Samo sam ti govorila ono što želiš da čuješ. Ja mislim da lažeš. Marina, ćero, hajde, pokušaj da me razumeš. Zim, Tatjana nije običan hir. Kamo sreće da jest. Znaš, štedeo sam te dok si bila mala. Jer nikada u životu nisam dovodio žene. Nikada. Marina, ne mogu više da budem sam. Tata, znam, ali nađi neku normalnu, dobru ženu. Šta će ti ona? Razumem. Ali ja slušam svoje instinkte celog života. E, tako i sad, u svemu. Molim te, pruži joj šansu. Zbog mene. Au, čoveče, ti si stvarno sve luđi, jel znaš? Jel moguće da ćeš opet da se petljaš sa tom ludačom? Ma ne petljam se, šta ti? A tebe, majmunima, da odvalim od batina. Ti znaš nekada ćutiš? Što? Samo sam rekao da si sreo. A taj. Ne, se ti sećaš šta je prošli put bilo? Da si skoro završio u bolnici. A onda danima nisi izlazio iz sobe jer si se plašio da će te navatanje dečko. A daj, Kris, to bilo pre 100 godina. Maj. O, ali ona i dalje dobro izgleda. No, kutirat ću te ozbiljno ti kažem. Ja ne mogu da verujem da je Sofija njeno dete. Pa baš zato i hoću da pomognem. Dete je pobeglo od kuće. A šta si ti, molim te, zadušna baba, šta si? Deco, hoćete da večerate sa nama? Hvala, teta Dana. Doći ćemo samo da završimo ovde, Kjela. E. Jo, pomagajte, molim vas, svađaju se po ceo dan. Pa? Pa ništa, idemo sad svi zajedno da večeramo. Kad je neko tu, prave se normalni. Aj, molim vas. Šta mi gledaš tako? Pa ti mene pališ i kad piješ vodu. Stvarno? Da. Ti ne kapiraš, ja tebe želim non stop. Uvek. Svuda.
I ja tebe želim. Non stop. Uvijek. I svuda. A znaš što želim sada? Želim da ostaneš ovdje celu noć. I da se ne odvajam. Ko je to? Pa, ne znam, ti valjda znaš. Samo sekund. Ko je? A, Rade. I tvoja žena. Nemoj da ih puštaš. Pa što sad, kad te vide taman je gotovo slažem? Tanja, nemoj, nastaće pakao. Otkud vi? Da ne smetamo. A ne, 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 pa kako možeš ti da mi smetaš? Nego ja sam radila jogu i onda sam krenula da se istuširam, pa nisam... Pa idemo mi onda da ne smetamo, pa ne, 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 čero, stani kad smo već stigli. Jo, što je lep stan. Tanja ga je sama sredila. Jeste. Ona voli jednostavno, s merom da ne šljašti, jel tako? Da, ja volim minimalizam. Ajde, uđite. Da. Kako si sladak kad se zbuniš. Ajde. Pa i nije neki. To je dosadno. Ne, okej. Pa mislim, mogu ja da pustim i neki drugi. E, a da donesem sladoled? Ako ti hoćeš. A tebi se ne jede? Ne. Mislim, ako hoćeš nešto, ja mogu da donesem, samo reci. U stvari, ima nešto. Šta, ipak sladoled? Možda nešto malo toplije. Nisam očekivala gosta, imam samo vino. A, nema veze, dušo. Mi smo došli da razrešimo ovaj nesporazum. O čemu pričaš? Pa o tome što ti misliš da te Marina ne voli. Tata, nije to u pitanju. Dobro, ja bi bila nepoverljiva prema vršnjakinji koja hoće da se uda za mog oca. I ljubomorna, verovatno. Tanja, ja nisam ljubomorna, samo sam oprezna. Evo, na primjer, zar ne misliš da moj tata treba da upozna tvoje roditelje? Da. Da, mislim da bi. Ali to je nemoguće. Zato što su oni umrli. Jao! Sirota moja ljubavi. Hvala. Mm. Ilija. Gospodin Ilija. Jel mogu ja vas da slikam? A što? Pa... Ta kapa vam je fenomenalna. I slažem vas uz te vaše oči. Hoću da vas metnem na Instagram. E, nemoj Čaleta da mi zezi. Ostavi ga. Ma ne zezam, majke mi. Evo, stavit ću i hashtag posljednji krik. E, ali da taguješ mene i da napišeš styling by Tara, jer sam sve to ja kreirala. Evo, vidi se. A divno mu stoji. Tako mu nekako popunjava lice. Popunjava mu lice, da. Jel mi u mene zezate, no? Nije, Sloba se samo malo šali. Tara, kako ti je na poslu? Top, brate, top. Samo mnogo radim. Znaš koliko radim? Kukonj sam, brate. A znaš te, slabo je plaće. A nije ni čudo, gazda je nekad sicija teška, znaš. Pazi, njegov unuk dolazi svaki dan ovde kod nas, a on nikad nije donio u kuću nešto ovako da donese u kuću. E, ako te Arsa ne otera u bankrot, ništa neće. E, još nešto, pazi. Taj njegov mali uvek sipa po dva puta. O. Znači, isti deda. A šta, ti znaš njegovog dedu, ne? Ne. Ne, Arsa mi je pričao da mnogo jede.
Jao, Dano, koliko je ovo ukusno. Ja ću morati jednom da dođem da gledam kako vi to pravite. Ilija, čuješ ti ovo? Nisam ništa slušao. Malo sam se blesavio od ovih paprikoda. Vidi, ja sam se prosto rodila sa talentom za kuvanje. Ali ne i talent za kocku. Pa ne, ej, ljudi, ozbiljno vam kažem. Pa ja znam lika koji je bio pravi zavisnik. Pa on je 3 stana izgubio na pokeru. Čekaj, stani. Koji zavisnik? Kakvi stanovi? Dano, ja vam govorim iz najbolje namere. Pa nije mala stvar kad izgubite 1000 evra na kocki. Ajde, živri. Mamo, o čemu on to priča? Sad je sve jasno. One pare što su nestale iz kuće. Pa čekaj, i meni su nestale pare, ali sam mislila da je konju uzeo. Čuti bre više. Hvala na večeri, mi sad idemo. Ej, čekaj, imam još dva za... Tata mi je poginuo u saobraćajnoj nesreći kad sam bila prvi srednje. U najosetljivijem dobu. A mama? A mama je odustala od svega. Digla ruke i jednostavno odustala i od mene i razbolela se. Dugo je tako bolovala. Iako sam je negovala, umrla je nedavno. Strašno. Baš mi je žao. I zato sam ja zavolila tvog oca. Zato što on nikada ne odustaje. Nikada ne diže ruke i kad padne, on ustane i ide dalje. I to je istina. Moram do toaleta. Ne! Zašto? Zato što je tamo haos. Ali hitno mi je, izvini. Dobro, ide u WC! Izgubit ćete do 10 kilograma za samo 2 nedelje. Idem ja da vam ne smetam. Zašto ne ostaneš da pijemo vino? Ili možemo da naručimo neku hranu, ili još bolje, možemo svo troje da odemo u neki dobar restoran. Hvala, tata, nisam gladna. Pozvaću taksi. Ne dolazi u obzir. Ne. Zajedno smo došli, zajedno ćemo i da odemo. Po redu. Samo još jedna stvar. Ovo je predbračni ugovor, pažljivo ga pročitaj. Vidjet ćeš da ne želim ništa od tvoje imovine. Pročitaj ga i ti. Ja ne želim da ti sumnjaš u moju ljubav prema tvom ocu. Eto. Kako sam ja srećan što su nam se putevi spojili. Ajde. Lepo je li, jeste? Jesmo, okej, evo sam. Ilija, šta ti je? Ilija, stani. Šta ti je? Nisam ja Ilija. Ja sam magarac koji uvijek sve poslednje sazna. Pa gde ćeš sa tim koferom sad? Idem. Što dalje? Tara, izvini, ali ja ne mogu ovde ni sekund da izdržim više. Ilija, čoveče. Pa tvoja rođena žena je bolesna, njoj treba pomoć, čoveče. Nisi ti bolesna. Ja sam bolesna. Ja sam postao... Glupi som! Ilija, stani, molim te. Kocka je bolest zavisnosti. Ako je bolest,
trebam pomoći ili... Ćale, saslušaj, molim te. Ti da ćutiš. Ti si sve znao. Zajedno sa svim onim tvojim probisvetima. Pa ti si saučesnik u svemu ovome. Ljudi, ako se ne smirite ovog trenutka, ja ću sad da se spakujem i ja ću da odem iz ove kuće. Ne, ja ću da odem. Ja ću da odem. Ja sam za sve kriva. I treba da odem. Stvarno sam kriva sam za sve. Ja ću da odem. Pa šta ste uradile s tim normalno? Pa vidi, ja sam to 2 sata skupljao i sastavljao. Jesi li ti neki oficir, Jena? Jesi li? Jesi li u ime svih nas iz 50 i neke za zakletvu Titu spevao stih? Jesi li pevao? Računajte na nas. Pevao sam. E pa. Tvoje rođene ženi treba pomoć. Treba da računa na tebe. Da šta ti radiš? Hoćeš da me ostaviš, jel da? Molim te, pomozi, Emilija. Molim te. Si ti išta razumeo? Računajte na nas je naša pesma. Uz nju smo se prvi put poljubili, Ilija i ja. Sljedeći put ću da spremim nešto za jelo. Laku noć. Divota, baš dobro glumiš, znaš. Jel' tako i sa mnom glumiš? Ništa ja ne glumim. Ne, čuo sam te da pominješ ugovor. Čekaj, ti stvarno hoćeš sudar za njega. Misli, ti razvodeš od Marine? Šico, nije sad moment. Fino, onda ja idem svojim putem. A šta ćemo za tad? Kuhinju umiram od gladi. Ajde. Ja. Čekaj. Gde si noća spavao? Kućici za psa? U hotelu. Da, to sad nije toliko bitno. Mislim, treba porazgovaramo da... Zvoli, reci. Pa je prvo što je... Ars rekao sinoć kad sam otišao. Nisam pričala sa njim, Sofija je to. Pa ja sam pričao sa njim. Maki, rekao sam mu za ovu glupost koju sam napravio i... I šta ti je rekao? Šta mi je rekao? Ništa mi nije rekao. Ali se nadam da će moći da mi oprosti, pošto ti evidentno ne možeš. Maki,
Samo kad bih mogao da vratim vreme. Ne možeš. Naš brak je davno mrtav. Ne, Marina, kako možeš to da kažeš, mislim? Strast je nestala ko zna kad. Daj, ti si ceo život usresređen samo na sebe. Ja? Ja sam za tebe neki duh pored koga prođeš i ne vidiš ga. Marina, ajde mi. Ej, idem da šetam evo. Ćerka me mrzi, Johnny. A možda je u pravu. Ma daj, ne preteruj. Voli ona tebe, samo nemoj mnogo da je smaraš. Užasno je komplikovano. Ja sam zaposlena kod Kizinog oca. Kiza, Sofijin dečko? Da. I bojim se da će da me otpusti ako Sofija raskine sa Kizom. Ja ne znam šta ću ako ostane bez posla. I čekaj, ti misliš da je rešenje da teraš ćerku da se zabavlja sa onim idiotom? Pa nađi neki drugi posao. Ma našla sam u Nišu, ali Sofija neće da čuje za to. Kapiram, da. Kao Johnny, voli me najviše na svetu. Ali šta god da uradim, nju to nekako povredi. Ajde. Samo polako. Nađi ćeš neko rešenje, šta ti? Ajde, glavu gore. Hoćeš da odemo posle u bioskop? Može. Ili da možda odemo do mene da pogledamo neki film? Možda je to bolja ideja. Ne od momenta. Dobro, ne brini se, okej. Okay. Konačno si se pojavila. Izvoli. Hvala. Ej, hvala ti. Baš mi je trebalo da s nekim popričam. Ma daj, nisam ništa uradio, šta? Jesi, nisi ni svestan. A jeli, šta je to sa Arsom i tobom? Videla sam da kod kuće ima drugog tatu. Ne, to sam samo šalio, znaš. Mi imamo super odnos, pa me doživljava kao oca. Lako je sa tobom imati super odnos. Da. I mi smo nekad imali super odnos. Sećaš se? Pa jesmo, da. Možemo opet da ga imamo. Čekaj, Gogo, stani. Neću da čekam, neću. Šta nam smeta? Slobodni smo, bre, ljudi. Pa, stani sam slobodni, ali nije trenutak sad. Šta, ne sviđam ti se više. Ne, super, ti si uzbudljiva, ali... Vidim, brate, držiš reč. Stisao si je da ne pobegne dok ja ne dođem, a? Kako si pogodio? Ma, na šta si ti? Ti si jedno dvolično govance. A ujebote. Trudna je. Hoću razvod. Dok ti dupe ne ogladni, jel' tako? Rekao sam kraj. Ti sa svojim stvarima radiš šta hoćeš. Prodaj, prokockaj, baci, baš me briga. E, ne. Ti uzmi servis tvoje tetka Kosane, a porcelan je moj. Ja sam bila u parku u žbunju, bila sam primorana da gledam kako se Nikola privatava sa Gogom. Otkud sa njom odjednom? A ne, nije odjednom. Njih dvoje imaju istoriju. E ti shvataš da je možda Sofija Nikolino dete? Zašto bi Sofija bila Nikolino dete? Pa zato što ne znamo ko je njen otac, a očito je da Nikola ubode iz prve. Otkud ti? Sve što mogu da ti kažem je da je on nekada trenirao njenog psa. A pomalo i nju. Kako to misliš? Pa lepo ono, sedi, lezi, ispruži se. Znači, bili su u vezi? U vezi. Pa Nikola živi pod devizom, uđeš, izađeš i gotovo. Ne želim da vas uvredim, samo kažem da... Da, pa najlekše je mene osuditi, zar ne? Za razliku od vas, ja bar znam ko je otac mog deteta. Molim? Ha, ha, sine! Ha! Sađaj! Imate i sestem ovo! Ne mogu više da budem sa tobom! Zaljubila sam se u druga.
Oj, mrtav si! Kiso! Sa kojim pravom si rekao Gogi za Arsenija? Šta za Arsenija? Šta za Arsenija? Pa. To da si mu ti otac. E, brate, su ono tasini? A? A? Pa ne znam pojma. Verujte mi, nismo mi ti. Pa nemam ja veze sa tim stvarima, verujte mi, pa... Marina, video sam vas u kafiću. Oko čega ste se prepirali? Jel stvarno hoćeš da znaš istinu? A što ti misliš? Dobro, evo reći ću ti. Ima veze sa Arsenijem. Sa Arsenijem? Sve je počelo kad je Nikola došao zbog Eve.